Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Današnji video su moje kućne čevelke, ali nećemo pravati ništa, već ćemo se za početak fajbati. Tri puta se samo pokušati ofajbati, kao što vidite imam izvestak ogroman, dakle baš ogroman. A poslije ću vam pokazati proizvode koje koristim za moju njegu kose. Nećemo puno dužiti, prijeći ćemo na detaljne stvari, nešto konkretno ću vam pokazati. Iskreno nemam apsolutno dakle nikakvog iskustva, ali sam skontala da je vrijeme da ja to naučim da uradim sama, a i sada je već sada je trenutno 11 sati 11 sati i 11 minuta, što je poprilično kasno i apsolutno niko ne želi da me ofeba, a ja nisam stigla ranije niti mogu sutra, tako da što se mora nije teško, a mi žene možemo sve. Tako da počnem da radim, neću se puno zadržavati, ići će ovo kao brzinski video i ubrzani snimak. Hvala vam što gledate ovaj video, ljubim vas, volim vas, čao! I dakle, sada sam oprala kosu, tako da je trenutno sada došao na red trenutak istine. Ali iskreno ne činim se uopće loše. Pa okej. Okej. Naravno, to treba samo da osušim da bi se bolje vidjelo.
tako kada sam ovo uradila, koristim tu. Ovo vam je za raščešljavanje i predobro mirišim. Nisam vam snimila, stavila sam i kada sam farbu koristila, odnosno masku koja je došla uz farbu, da bi vam farba što duže trajala. I po mojem mišljenju nekako koja se bude najljepša kada se tek ofarba. Ovaj spray zaista ekstra miriši. Imam i ovaj L7. Ali trenutno sada neću koristiti. Dakle, koristim ili jedno ili drugo. Ne preporučujem ni vama da koristite oboje u isto vrijeme. Može kosa da vam se brzo isprlja ili umasti. Sada ćemo da se počešljamo. A vidite, boga mi, ja sam zadovoljna. Za prvi put. Odličan posao. Jedino me je bilo strah zato što ću sada biti u subotu kuma na jednom vjenčanju. Jedino dakle me toga bilo strah. Bila sam u fazonu što ako mislim fuli mogu popraviti. A da ne znam kada bi je. Danas je četvrtak, ja sve to imam instrukcija. Moj kim, ja sam zadovoljna. Evo pokazat ću vam je ovako. Mislim, vidi se da je ono, friško opet bano. Da je svježe. Vidjet ćemo kada se osuši kosa jer uvijek bude nekako ono, realnija slika kada je kosa suha. Sljedeći prizma koji koristim toliko, u stvari svega koristimo i Mani Hanna, onaj da se skoro i potrošio, ali okej, doslovno. Ovaj serum je za vuno, ulje za kosu, ovako na pumpicu, ekstra stvar. Jer ostala mi je kosa nekako tako suha, doslovno na pumpicu, evo ovako. Onaj, ali od farbija i radila sam pramenove, tako da mislim da ima i toga. I onda ovo kada koristim za kosu, ispadne mi nekako pravo lijepa kosa mi bude od ovoga. Mislim, ja se, da sam vam rekla, ne tretiram kosu. Onaj, ne peglam je. Jedino od ponekada je uvijem tu mi, ono. Tako da, čuvam svoju kosu. To savjetujem i vama. I vidjeli ste, to sam zaboravila da kažem, da onaj, ja ne farbam čitavu dužinu, zaista, ne smatram da zatim nema potrebe, već sam samo ofarbala izrastak. I tu savjetujem i vama da nikako ne farbate čitavu dužinu kose, niti treba da ide farba na farbu, ne pitajte me kako znam. Eto, pričat ću vam još za plavuše, da sam ja koristila na početku kada sam se tek opala. I koristila sam je stvarno. Dugo, baš, dakle, dugo. A onda sam prestala da je koristim, nekako mi više, čuo sam da mi ne da taj neki efekat koji mi je prije činila, da mi nije više radila isti posao. Ja sam nju zamijenila i minjala sam je različitim farbama. Doslovno, ajde, neću sada niti imenovati, ali jedna farba mi je tjeme iskojarala, zato što moje farbe nemaju hidrogen. I onaj, to je bilo baš grozno, doslovno, kao da sam izgorela, tako je to izgledalo. I onda sam tražila te neke, i to je ono, u rangu skupi farbi bila. I onda sam tražila uvijek ovako neke, ono, za kućnu upotrebu farbe, kao što je Garnier, evo koju opet sada koristim, ali sam išla na neku možda devetku, tako čini mi se, nisam 100% sigurna. I onda sam onaj se ofarbala, odnosno rabu sam pramenove, što već sada je bilo nekad dan u maju. I rekla mi je i moja frizirka Edna koja mi je rabila te pramenove da se vratim na 111, a i mama mi je uvijek govorila Adna 111 je prava farba, koristi nju, ali eto što ja znam, tako da sam sada vratila na 111 i poprilično sam zadovoljna, nije da sušim kosu.
samo da vam se javim, dakle, poslije sušenja kose, apsolutno nisam, dakle, nigde, ni ja sama ne vjerim. Znači, sve je ispalo odlično. I mam je sve pregledala i rekla da je super. Ne znam kako vam to pokažem, da vidite. Ali eto, sve u svemu, zadovoljna sam. Mislila sam da će ovaj video biti, no nemojte pokušavati kod kuće, ali slobodno pokušajte kod kuće. Javljajte utisak kako se prvi put sami budete vajbali, kako vam je ispalo, ili ako imate neka interesantna iskustva, pišite. Vidimo.